slip moves. Okay. Šta? Dobro, vam ti javim. Da. Dobro. Dobro. Ma sve na najveće stavim. I na high textu stavim. Stavi na high, meni isto, tipo u Overwatch isto po defaultu bilo na medium, stavio high i može to, nisam nekako bezbolj. Get virat, tilt. Ma ne, get virat, slavo. Pa zašto mi izbrta? Kaznak još ćeš. Pa je drt, Overwatch, kaj ćete?